I veliki pozdrav svima ljudi moji, Kimi sa vama ovdje. Ljudi, dobrodošli u novi klip na ovome kanalu. U današnjem klipu sam rešio da se odnesem ko najveća pička na svetu. Jel tako već? Tako je. Sve u svemu, danas ćemo malo raditi nešto što je u trendu, jer jebi ga, mnogo smo jaki. Koliko sam rešio da se odnesem, brate. Čekaj, malo pijem vodu. Naši tražim po internet kako se najlakše istreziti od rekiju. Vika pi samo vodu. Gdje si povraćam po... Nemoj slučajno neko da mi rekao da nije ovo rakija, pomirišite usta vas jebem. Nemoj slučajno da neko je rekao da nije ovo rakija, znači prebit ću ga, pušit ću Deki BMW i njegove kerove da ga izujedaju, bukvalno. Znači, 350 gradi. Svaki put kad Deki BMW opsuje, našao sam ovaj klip, baka mi duga 14.000 eura. Svaki put kad Deki BMW opsuje, ja ću morati da popijem jednu čašicu rakije. Dalje moji, verovali vi ili ne, ja sada za sat vremena moram da idem na fudbal, tako da ono, bit će povraćanja na celom terenu, tako da ono, inače nemojte nikada da pijete, ja samo zbog klipa, bukvalno nikad ne pijem, ne sjećam se kad sam se zadnji put napio, možda u 7. razredu samo, da to u 7. razredu. I pre toga, mislim poslije toga, ne sjećam se da li sam se još jednom napio, ne verujem, znači nikad, bukvalno nikad ne pijem sad samo zbog klipa jer jebika. Slušajte se odnesem, rakiju nikad ne pijem. Institucija, to je to. Sad ću javno da kažem u ovom klipu šta mislimo svima vama, da mi popušite kurac i baka prat. To je važilo se? Može se neke si kada poslušati. Vi, evo prvo, znači nemoj neko da je rekao da ovo nije rakija, brate, ne, nisam ja onaj mare tube da pije vodu. Dosta je za početak urođi, provali će se odnesemo. Da se prekrstimo. Će umrem, brate. Nešto jaka rakija. Odmah voda. Znači već zapali me. Idemo dalje. Se i bakina institucija i njegovi sinovi, goleni, unuci, jebeli ga pravo unuci čak. Ima i toga, brate. Oni 2008 samo što su izlegli se juče, brate, i oni znaju ko je ko, brate. Meni je on dužan 14.000 evra i nemam šta da pričam više. Morao da mi vrati te pare do sutra, da ne pošaljem 3 čoveka da mi ne šetaju ispred zgrade, mamicu mu jebem. Lele, jebem te usta, bra. Moram se odnesemo, idemo. Bolestan sam me pa neka li napuni gu punu gu napuni. Aj samo da mi povraćam poslije na teren, brate. Kida. Idemo dalje. Lagana priča, bre. Ja sam ga molio, brate, ali on nešto tu Kenja, brate, kao ne seća se, brate. A se seća kad smo jeli i pili, brate, u restoranu BG. A sad ako psuješ, ja ću biti. Ispod 114.000 evra. A on, kao navodno nije uzeo nikad ono, nek puši kurac. Ne. I što sad treba pijem? Pa ne. Neko si kada psuje. Da li će se odnesem, brate? Čekaj, ovoj partiju moramo malo manje da pijem, brate. Gledajte ovo, provali, znači, nemoj slučajno neko da sam čuo da nije rakija, brate, ovo. Ne šrasi s vodu. Da. Ne koliko ne valja. Johnny. On još poviše ne valja. Čuti. Nemam da mu kažem, a on ne sme 1 na 1, ja hoću sutra da dođem, brate, da se obračunamo ko ljudi, a on sisica snima mi tamo na YouTube, nešto njegovi sinovi odmah skaču baka, kao nije ovo neki biceps, ovo je kao najjači biceps u Srbiji. Taj biceps ti ne može ništa, brate. A zašto? Zato što džabe široka ramena kad su muda malena, zapamti to. Brate, Beki me ne možeš mu dariš neki strajk, brate, živo brat. Sve ću da tu nakazim s ciglu, s motku, s bilo šta. Sve ću da tu nakazim. Ti si isplati. Da, ti ćeš da... Koliko sam bio? 3 ili 4? 4 ili 3, ne. Jebi ga.
Neko... Neki efekt je ludlica. Brate, ko da prođe, usta mu se serem, brate. Usta mu se serem kisela. Znači, sve ću da ga ubijem kad ga vidim. Sutra planiram da odem sa 2 drugara i sa Arčija, kuće moje, da ga sve ubijemo. Mislim, ja ću da ga tepam, oni će gledajući držati kera. Sve ću da ga ubijem, pa će ga tepa još 2 drugara, zato što smo ga čekali za pare. Onda, ker nastupa da ga izujede malo ovo ono. I brate, posle neće s njima i njegovi sinovi će se bune nešto. Stalno mi ljudi zovu be brate, ali ne mogu da se javljam. Vrti mi se u glavu. Brate, 300 čoveka su me zvali, brate, i to svi čeljavi be brate. Treba mu ujebemo mamicu, brate. Čujem te usta. Lele, će se odnesem. Ono nema rakijeve, brate. Popije se, Lele, zašto bi se vrti u glavu, sve da nemam. Ja sam te vikao nešto. Moram poslije da povraćam. Lele, utepa me. Na mesto. Ako še bude psuje, će umrem. Če mu jebemo sinovac glavni, brate. Dovete se važi odmah je, brate, odmah je. To je on. I svi njegovi puleni, brate, sinovci, jebem li ga, brate, imaju unuci, pravnuci. Al, brate, javno 300 da vam gradi. kažem, on se tripuje da je neki kriminalac, a nema da vrati pare. Pa jebem ga usta da ga jebem. Deki, kude te tebe nađo, jebem te, a tebe usta da tebe. Čekaj, umoram, mama je, brate, 17 šaš se pune pole, vrti mi se u glavu. Će umrem već svela. Moramo se povraćam. Če nabijem 2 prsta da se ispovraćam, inače ja na full on idem. Poslije neće možda još u glavu. Da mu se serem kisela, a mene on kao nazvao Deki BMW što sam rekao za onu debilku iz Niš i sad, pa brate, ja se vozim po sve takva kola, brate, po Bembare, po Audi, Bembare se vozi. jebi ga, brate. Ne mogu, Ubio sam 6 rakije. to sam ja sebi postigao u životu, brate, on sanja u to da se vozi, jer jebi ga. Ja imam kintu, brate. I to je to za ovaj klip. Ćao, zdravo. Stop. Brate, ne mogu više ovaj. Ti umrem. Malo da bi glip. Kada bi zašetio ispred zgrade, mamicu mu jebem u pičku bolest. Znaš koliko mi nije dobro? Brate. Da bi glip. Čekaj, sad ću. Moram da se ispovraćam. Samo treba pijem vol. Inače, prema krenem da snimam ovaj klip sam tražio kako da se najlakše istrezniti, kako se najlakše istrezniti od rakije, brate. I tamo je pisalo da samo pij vodu, buras. Tako ono. Ne, ovo je litar, evo koliko sam popio, znači popio sam 0,80. Popio sam 6 rakije na X, utepa me. Ajde, od rakiju može li glava da boli sutra? Ohe! To je bilo to za ovaj klip. Gledaj, moram da povraćam. Vodi li klip?